jednosmerna ulica. Zbog velike zime i vrlo nezgodnih uslova na polju, danas će vas Sima podučavati kako da utoplite osobe spasene od smrzavanja. To smrzavanje mi uopšte ne zvuči zabavno. Morat ćemo da uvežbamo neke od načina utopljavanja. Pa sam se pitao da li biste pristali da budete bakica koja se zaglavila u snegu, gospodine. Naravno, mislim bih to mogao. Tako mi svega, da li mi neko može pomoći? Mnogo mi je hladno. Odlično, gospodine. Znam, skuvat ću malo ukusne vruće supe koja će da ugreje komandir bakicu. Toma je stigao! Možemo konačno da krenemo! Ne mogu da verujem da ćemo zaista vidjeti jednosmernu ulicu. Oni su najbolja dečka na svetu! Ajde svi unutra brzo, pre nego što izađe toplota. I ja, i ti, moramo raditi. I ti, i ja, mi smo porodica. U pomoć, pala sam. Dobro, Mico. Vidi da li možeš da ga, je utopliš. Pala sam, hladno mi je. Izvolite, gospođo, evo lepog toplog ćebeta. Ovo ćebe ima veliku rupu. I kako misliš da će to da ugreje? Jednu bakicu kao što sam ja. Mislim da bi trebalo da nađemo neko ćebe koje su moljci manje jeli, Mico. Ne brinite, gospodine. Mislim, bakice. Imam finu vruću supu koja će da vas ugreje. Brijak! Hladna je kao led. Mislim da sam je predugo ostavio u snegu da se hladi, Simo. Onda je bolje idi podgrej, Zdravko. I ja, i ti, moramo raditi. I ti, i ja. A možda bismo mogli da slušamo moju traku, najveći ukulele hitovi iz celog sveta. Nema šanse, Tomo! Ovo je sada autobus za jednosmernu ulicu! Toga sam se i plašio. Put je zaleđen! Moklizava! Zaglavili smo se u snegu. Morat ćemo da sačekamo pomoć. Što će biti sa koncertom? Znam, a da prepešačimo ostatak puta? Kakva potpuno sjajna ideja! Ali ima mnogo da se ide. I napolju je stvarno hladno. Tako je. Bolje da ostanemo ovde i sačekamo pomoć. O ne! Mama? Ne bih rekla, Ana. Biće ti veoma naporno u kolicima. Ali stavila sam gume za sneg. Biću dobro. Slušajte, znam da je hladno, znam da je zavejano, ali tako smo blizu da vidimo našu omiljenu dečačku grupu na celom svetu. I bit ćemo u prvom redu. Mi smo jake i ponosne žene. I Toma, možemo da se probijemo kroz malo snega. Tara je u pravu. Mi to možemo. Pa, valjda, ako se budemo držale zajedno. I nema baš toliko mnogo do Novograda. I ja bih baš želela da ih vidim. Posebno Lazu. Da! Hajdemo! Jednosmerna ulica, dolazimo! O nebesa. Bolje da krenem sa njima i pripazim na njih. Moraš stići gde si krenuo, samo ovde moraš stići gde si krenuo, na vrsti dao. Izvolite, bakice, probajte ove grejače za ruke. Ruce su! Sirote ruke, jedne bakice. Ne brinite, komandire smrznuta bakice. Probajte ovu divnu toplu supu. Vruće! Vruće, prevruće. Moja jedna usta, jedne bakice. Ta stara bakica je pravi namčar. Znam, Zdravko. Znam. Ima mnogo više da se ide nego što sam mislila. Želim da se vratim u autobus. I ja. Ruke su mi kao sante leda. Ne smemo sada da odustajemo. Setite se, mi smo u prvom redu. I gledajte, eno Novograda. Hajde,
Ajde, vidim prečicu. Skoro smo stigli. Ali Tara, seti se svog treninga u Plamengradskim izviđačima. Uvek se drži puta. Hajde za mnom svi. Ali... Stići ćemo očas posla. Tara! Dobro sam, mama. Na grani sam, ali ne znam koliko dugo mogu da izdržim ovako. O, drži se! Neka neko pozove vatrogasca Simu! Tako je već bolje. Ćebe bez rupa, lepo ugrana supa i lepa topla kancelarija. Bravo svima. Tara Popova visi sa drveta iznad provalije. Hoću reći, Tara Poplava visi sa drveta iznad provalije. Tiko, potreban si nam na putu ka Novogradu. Krećem! Ja ću uzeti Merkur. Mico i Zdravko, vi krenite munjom. Zdravko, ti ponesi supu, a ja ću poneti grejače i ćebat. Ona je tamo dole, Simo. Tara, Sima ovde! Dolazim po tebe! Molim te, požuri, Simo! Spusti dupli pojas, Tiko! Stiže odmah! Ne mogu još dugo da izdržim, Simo. Nećeš mi morati, Tara! Držim te! Hvala ti, Simo. Oh, mama. O, Tara, baš mi je drago što si dobro. Izvinite zbog ovoga. Samo sam stvarno želela da vidim jednosmernu ulicu. To je dečački bend. Najbolji dečački bend na svetu. O, razumem. Pa, siguran sam da ćeš sledeći put biti pažljiva po ovakvom vremenu, zar ne, Tara? Hoću, Simo. Obćavam. Ali sada nećemo vidjeti jednosmernu ulicu. Pa, možda ipak možete da stignete. Stvarno? Ali autobus je zaglavljen u nanosu. Ne brini, Tomo, izvući ćemo ga. A ja sam doneo lepu toplu supu koja će vas sve zagrejati na putu do koncerta. Uspeli smo. O, hvala ti, Simo. Nema na čemu, Tara! Meni se lično više sviđa tvoj ukulele, Tomo. I meni, Simo. Stići ćeš gde si krenuo, samo hodaj, stići ćeš gde si krenuo, ne odustaj. Hihi.